Ja sam Mija. Sjajna čarobna knjiga me odvela do mjesta zvanog Sentopija. Ja šećem se, ne osvrćem se, ovom čudnovatom mjestu veselim se. Možda maštam ja ili sanjam to, je li ovo što radim zbilja stvarno? Jer kada zagusti ja ću se boriti, možda spasim nekoga ja. Poleti sa mnom ti. Da, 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 tu su jugo moja. Poleti sa mnom ti. Visine nebeske. Poleti sa mnom ti, u nebo ću poletjeti, još ne mogu razaznati, je li ovo san ili java, saznati ću sve. Tamo Mija, ovdje ja. Izgubljena trublja.